Zovem se Petar, a ovo je moja sestra Ann. Upravo smo se preselili u novi dom, kad su se naši životi zauvek promenili. Zdravo, gospodine Bubo! Moramo da idemo na mesec! Ann, sačekaj! Aaaa! Aaaa! Gde je moja sestra? Bojim se da... Moja si. Da je oteta. U svitanje će moj mesečev top biti spreman. I onda ću vladati celim univerzumom. Mi ćemo vladati. Šta? Neću ostaviti svoju sestru ovde potpuno samu. Kad sunce izađe, niko neće moći da se vrati. Zašto su sve ove stvari? Za putovanje. Na mesec? Ne, na Karibe. Pa naravno da idemo na mesec. Na mesec! Spremite se za avanturu To je za prave heroje. Velike, hrabre, snažne. koja će vas odvesti A evo i njih. Dobar, Buba i Ružan. do meseca i nazad. I onako će moj stariji brat uskoro doći da me oslobodi. I stvarno će doći po tebe. Naravno, on je moj brat. Čarolija meseca. Jedan mali korak za Bubu, jedan veliki skok za bubičanstvo. Dolazi uskoro.